Aleksandra je zaradila brdo pića tokom Nišvila za sve ove pohvale. A ja ću morati da stavim naočare jer teško da ću da vidim sat ovamo. Da ne odužim, jel? Ništa nije slučajno u principu, pa eto, ni mene na TEDxu. Ja sam ovde pre toga tražio da ide neki film, pa ste verovatno videli sa TEDx konferencije neku damu koja govori, ne znam da li je taj prvi deo prošao. Upravo sam tako došao do podataka o Ioki, našoj zvezdi prošle godine. Ona je nastupala na jednoj vrlo važnoj TEDx konferenciji 2010. imala autentičan nastup, tako da, da vam ne bi bio puno dosadan, ovako moćete gledati njen nastup sa prošlogodišnjeg festivala. Takođe nisam slučajno ni ovde u ovom prostoru, ovde sam prvi put glumio. Ovde sam prvu predstavu režirao, bio čak i član žirija neke pozorišnih festivala i eto, organizovao prvi studentski pozorišni festival. Bilo je, znači, to davno, davno. Ja neću sad govoriti o Nišvilu, već o nekim mojim počecima, jer zalutate pomalo i život vas baci u neke stvari koje vam nisu formalno obrazovanje. Ja nisam imao ideju šta ću da studiram, ali eto, u četvrtom godini gimnazije odjedno mi je došla ideja da studiram dramaturgiju u Beogradu. Naravno, porodica se usprotivila i ja sam odlučio da ponesem dokumente na pravni fakultet u Niš, ali me mrzalo da se penjem na drugi sprat, pa sam predao na prvom spratu. Prosto mi je bilo sve jedno i tako sam postao student ekonomskog fakulteta i onako štreberisao jedno dve godine žešće. I u trećoj godini zalutao na probu nekih mojih drugara. Pored ekonomskog fakulteta postoji jedan uski pasaž i unutra bife u najboljoj tradiciji te reči, železničara u stvari. Unutra, pored bifea, postojalo i Centralno kulturno-umetničko društvo železničara i oni su između ostalog imali dramsku sekciju. I eto, moji drugari koji su već bili neki prekaljeni glumci su me pozvali da čitam tekst umesto nekog islednika nacističkog tamo, a reditelju sam se dopao i dao mi ulogu. Bio je problem što sam imao ogromnu kosu i još veću bradu i kad sam obukao nacističku uniformu, to je delovalo sve, samo ne socrealistička drama o borbi partizana i Nemaca, jel? I onda smo rešili da ja sam ovde bio negde iza paravana, samo je deo uniforme virio i radio sam to isleđivanje te naše heroine. Mislim, se predstava zvala Šarena lopta Igora Torkara. To je mene bilo do te mere dosadno i smarajući da sam ja prosto rekao mojim drugarima, mislim da ja vama režiram. Naravno, oni kao iskusni glumci su me ismejali. Šta, ja sam donao vrlo brzo tekst, maratonci trče počasni krug. Znači, to je bila neka 81. godina, par godina pre nego što je snimljen film. I začudo, oni su počeli da me plišo slušaju, ja sam glumio sa njima. Aksentija i tako smo mi tu, uglavnom studenti ekonomskog fakulteta tada, napravili jednu sjajnu predstavu koja je ovde izazvala sjajne reakcije. Već sledeće godine me uprava tog železničkog društva angažovala da napravim tu istu predstavu, ali sa odraslom postavom glumaca. I imao sam veliku sreću da se u tom bifeu skupljalo jedno društvo od notornih alkoholičara do prilično dobrih glumaca u nekim poznim 60. godinama. I ja sam vrlo brzo sklopio zaista jednu autentičnu postavu maratonaca. Maratonci u originalnoj drami nisu, naravno, smešteni u period pre Drugog svetskog rata, već se događaju baš danas. I on sam ja dramaturški tu dosta reagovao, ubacivao novinske vesti, ovaj se ubio, ovaj zaklao tu. Naravno, iskopao se sanduci danas, prodaje se cveće, Billy Piton je dobio pratnju i tada, eto, ne znajući film, ja sam uzeo tu jednog nagluvog čistača iz ŽTP-a, jednog alkoholičara koji je umro već sledeće godine, jednu posleratnu prostitutku i tako su on imao svoje bodyguardove. Odmah sam krenuo, naravno, da istražujem dalje, jer me je prosto pozorište okupilo, da pretoram po Narodnoj biblioteci, da tražim dramske tekstove. I oformio sam na Ekonomskom fakultetu već iste te godine paralelno dramsku grupu koja je spremala Tennessee Williams, recimo Tramvaj zvani želja. Vrlo, vrlo teško,
teško delo, teško zakraćenje, moram da kažem, pošto ja uživam da sečem velike pisce, a to kod Tennessee Williamsa vrlo nezgodno, kao recimo kod Čehova još teže. I mi pobedimo te godine ovde, u sav onaj novac uložen tada u produkciju tih maratonaca, tramvaj pokupi sve nagrade. I tada je ekonomski fakultet počeo baš da hara po regionu i uopšte u ovom delu Juga Srbije sa predstavama. Radili smo još vrlo zahtevnu predstavu Psi Miodraga Ilića. Ovde je bio ogroman most metalni. Mislim da su hteli da me ubiju direktori, jer sam tu doveo silne konstrukcije od nekoliko hiljada kilograma, pa je hidraulika nije mogla se okreće, pa je bio opšti haos. U opštoj nestašici ženskih likova, koje srećom kod Tennessee Williamsa, s obzirom da on bio homoseksualac, to nije manjkalo, pa je Blanche DuBois, recimo, fenomenalno urađen lik, kao i njena sestra Stella. Većina dramskih likova je pisana za muškarce. I ja sam onda pse okrenuo, pa su studentkinje ekonomskog glumile muškarce, a muškarci su glumili pevaljke tamo i tako dalje. Uz puno kostima, probleme traženja, cipela broj 45 na štiklu, jel? Do nekih, eto, prvih video projekcija koje dan danas koristim na festivalu, jer ja pomalo i režiram i dan danas, gde god mogu, koji god segment. Ovde smo projektovali fenomenalne slajdove naših naivaca. Oni su se uklapali u tu priču o raspadu tog, jel, sveta, a zadnja scena je gde izlazi živi peto, iz lonca naravno, i nemajući gde da ga čuvamo, ja sam ga držao u studentskoj sobi. I onda smo mislili da je to sve okej ako ga zatvoriš u orman i onda je bezbedno, međutim, nastalo je kukurikanje recimo od 5 ujutru. I danas me moj cimer proziva što nije mogao da spava. Zatim smo radili takođe žensku predstavu, recimo Don Bernarde Albe, Frederica Garcia Lorke. Ja sam pripremao uglavnom predstave namenski za ekonomijadu, jer je to nama u stvari bio glavni događaj, tako da smo maratonce igrali u Umagu, recimo u diskoteci pred 1000 ljudi. Uprava Ekonomskog fakulteta je kupila mrtvački sanduk, mi smo na Beogradskom ženskoj stanici sa krstačama, vencima, puškama i tako dalje, delovali zaista zanimljivo. I upravo su Mali Loši, ne znam, Umag, Dubrovnik, bila mesta gde su te predstave trebali da budu prikazane, ali naše ambicije su bile puno veće i mi smo ovde radili zaista ozbiljno za ta takmičenja regionalnog karaktera. A moja ideja je da okupim fakultete vrlo brzo. Ja sam tada imao 22 godine, jel? Pet fakulteta Niško imali su celovečernje predstave, što je danas nezamislivo, verovatno. Znači, raditi sat i nešto predstavu. I filozofski, i mašinski, građevinski, ekonomski. SKC je tad krenuo da radi, pošto smo osnovali SKC. Ja sam bio i prvi urednik pozorišnog programa tada. I ovde se desila prva i jedina smotra pozorišnih trupa studentskog pozorišta Niša. Ono što se posle dešavalo je već moje naplaćivanje, eto, tog nekog minulog rada, nije bio samo entuzijazam u pitanju, već, ja nisam zapamtio kad smo krenuli. Pogledao sam u sat. Počeo su zaista da me traže te pozorišne grupe i onda sam se izborio za solidan honorar u ono vreme. Evo, pre neki dan je Niško pozorište imalo Harmsa, znači, tačno pre 30 godina ja sam režirao ovde Harmsa, ali i Elizavetu Bim Bam Bum predstavu. Tu smo igrali i ona je pobedila posle i na regionalnom takmičenju i neke tada profesionalne ansamble. A ono što je meni ostalo u sećanju sa ovog prostora je jedna predstava za selektora Brahmsa. Brahms je tada bio najveća manifestacija alternativnog teatra SFRJ. I mi smo svi želeli da radimo avangardu, naravno. Harm se tek pojavio iz nekih iskopina i ta sveska. Ja sam uradio odličnu dramatizaciju, spojići slučajeve i spojići Elisavetu Bam. Tako da sam ja ovde u ovoj prostoriji bio inspicijent, u principu. Predstava imala 30 promena, 30 svetlosti, 30 zvučnih.
Gore su sedeli moj tonac, moj svetlosni majstor i ljudi, naravno, iz pozorišta, profesionalci za to. I odjednom je počelo se dešava nešto čudno, mislim, da se pali svetlo u pogrešnom trenutku, da upada muzička zavesa na pogrešnom mestu. I kad sam video da mi glavni glumac sapliće i pada po sceni, u sceni plesa, ja sam ukapirao se oni svi napili pre toga. I selektor je Sloba Milatović bio, došao je posle, kao ja sam gledao razne avangardne predstave, ali ovde baš nisam uspio da uđem u suštinu. Tako da ne treba unositi alkohol u pozorište svakako. Bilo je tu još niz dešavanja, ono što je meni ostalo u sećanju je u principu i poslednja predstava koju sam radio, to je Rainer Werner Fassbinder, Senke Anđela. Ta predstava inače je zabranjena u Nemačkoj i ovde je nekako prošlo, Studentski kulturni centar je imao tada Centralni komitet Saveza komunista, valjda se tako zvalo, onda su oni odobravali tekst i bilo je glavni problem u psovkama, a ne u porukama. Tako da je to ladno prošlo i mi smo izašli, bila je to ponoćna predstava od 22, tada već sa 20 i nešto glumaca na sceni, to je delovalo zaista sjajno i znam da smo na republičkoj smotri u Vranju, Vranje nam je bio jedan od kandidata, tu protiv kandidata, žiri rekao da je to recimo predstava u nivou jugoslovenskog dramskog, tada Miki Manojlović igrao Bala i pozvani smo na završni festival u Trebinju, 8 najboljih predstava SFRJ tada. Nismo otišli jer pare koje sam ja prikupio za 9 dana hotela, 25 ljudi u Trebinju od sponzora, a završili su nekim drugim računima tada. I eto, kažem, do dana današnjeg ja se više nisam bavio pozorištem. Osim jednog pokušaja 96. koji se završio još neslavnije i a tad sam radio sa profesionalnim glumcem, Borisom Isakovićem, Tanjom Kecman, Mirsadom Tukom i tako. Ovo sam pričao na neki način, eto kao pokušaj poruke svima vama, da je moguće baviti se u vašim studentskim danima, jel, nečim što volite. Svi mi imamo, naravno, svoje ljubavi i a umetnost je, čini mi se, jedna večna ljubav i ako jeste neka poruka te moje misije, kultura kao konačna destinacija, to je jedna moja utopistička ideja da ćemo svi mi jednog dana se baviti umetnošću i pristojno živeti od nje. Kad će nastupiti taj trenutak, ne znam, ali pre toga moramo da uložimo neki napor da sebe organizujemo, svoju ambiciju ojačamo, okupimo se i u malim grupama napravimo možda pozorišnu predstavu, muzički festival, grupu, bilo šta. Sve je praktično na nama u ovoj situaciji. Jesam li probio termin, Aleksandra? Jesam tu negde. Znači, nije ništa slučajno sve ovo ovde i upravo ovo Lutkarsko pozorište je jedan divan prostor za pozorišni život pre svega, a ja verujem da ćemo mi režirajući ovako svoje živote napraviti i ostaviti nešto iza sebe, jer Nišvil je od početka pomalo jedna režija, moram reći, i da svaki stage, svaka nova priča, ove godine biće još 3 novih stage-eva, jeste za okruživanje tog nekog mog sna da sam možda mogao da se bavim nekim poslom drugim, iako sam zalutao tog dana na prvi sprat ekonomskog fakulteta. Ja sam često sebe potpisivao kao onaj što radi ono. A to u stvari parafraziram Šabana Veramovića. Koliko god da smo on i ja sarađivali, on nikad nije mogao da zapamti moje ime. I uvek kad se upitali ko je taj, s kim radiš, on je uvek govorio, pa to je onaj što radi on. Hvala vam.